Da, nastavljamo priče vezane za naš život i za život naše dece. Čega se deca boje? Nekako kada postanemo, uslovno rečeno, zreli, onda postanemo svesni i nekih svojih strahova vremenom. Međutim, da li su deca svesna svojih strahova? Kako mi svojim ponašanjem utičemo upravo na te iste strahove? I kako roditelji, ali i ljudi koji pomažu pri savladavanju ovih strahova mogu deci da budu od koristi? Pričat ćemo o tome u nastavku emisije. Ana Busarac je sa nama, koja je psiholog Vojno-medicinske akademije. Dobar dan, dobrodošli. Dobro večer. Dobro večer. Pomerio se sad ponazad, pa nekako dok se naviknemo na ovo veče. Održali ste pre par dana jednu radionicu za stručna lica i za roditelje koji su želili da prisustvuju upravo na temu strahova kod dece. Čega se deca plaše najviše? Deca se plaše raznih stvari. To je jako teško odgovoriti tek tako čega se deca plaše, zato što postoje urođeni strahovi, pa postoje razvojni strahovi i oni neurotski strahovi koji nisu niti urođeni, niti u razvojnom smislu nešto što se očekuje kod dece. Koji su to urođeni strahovi? Urođeni strahovi su nešto što jedino je potvrđeno da postoji strah od snažnog i iznenadnog zvuka, koga se plaši male bebe. Imate strah od izmicanja podloge i pokazalo se, na primjer, da postoji strah kada deca negde oforme vidi, kada čulo vide postane negde jasnije i oštrije, kod bebe da se plaše brzog i naglog približavanja. Znači, to je nešto što je urođeno. To su neki instinktivni strahovi, da kažemo. Praktično instinktivni strahovi, ali vremenom deca počinju da se boje različitih stvari i predmeta. Recimo, naravno, ono što se očekuje od beba malih jeste da reaguju na odsustvo majke. I to negde već od 6. meseca, ali negde izraženo sa 8 meseci, deca počinju da reaguju na odsustvo majke, na odvajanje od majke i recimo sa 2 godine da je strah od odvajanja negde najintenzivniji, što se i očekuje. E sad, reakcija deteta je nešto što je diskutabilno, kakva treba da bude, ali strah od odvajanja od majke je očekivano da postoji. I naravno postoje različiti strahovi koji se tiču posle nekih životinja, koji se pojavljaju kod sve dece, može da bude od velikih predmeta i to isto tako u 2. godini. Imate strahove od mraka, strahove od vode, od rupa. I to su strahovi koji roditelji... Negde naprave, jel? Ne. Roditelji ne naprave, oko kojih se roditelji zabrinu, ne znajući u stvari da je to nešto što je očekivano. Kako treba da reaguju? Šta treba da čine? Pa, roditelji uvek trebaju da ohrabruju decu, ali naravno da ne prenagljuju u tom ohrabrivanju. Znači, deca ne mogu da se suoče sa strahovima više nego što je to očekivano. Ne mogu da budu odrasli i s druge strane ne treba zanemarivati strahove ili zanemirivati u smislu govoriti deci da toga ne treba da se plaše ili nemoj ošto da mi govoriš o tim strahovima. Znači, strahovi moraju da postoje, oni na kraju krajeva imaju neku funkciju zaštite dece i to je očekivano da se pojave. Ali ne bi trebalo, naravno, imate i situacije kada roditelji preterano... Suviše plaše svoje dece. Ima i toga. Ima zastrašivanja, a zastrašivanje je nešto što naravno nije očekivano, mislim, nije dobar postupak, jer naravno da deca ne mogu da procesuiraju, da se tako izrazim. I koje su to, na primjer, rečenice koje nikako ne bi smeli roditelji da izgovaraju upravo, dakle, pri proizvodnji takvih nekih strahova koji su kasnije potpuno iracionalni? Jer razne su rečenice. Šta vam prvo padne na pamet? Pa padne mi na pamet, vidjet ćeš, pokupit ćete tamo neko. Ako negde, na neki način, deca mogu jako da se zaplaše. Znači, neko će te ukrasti, to jeste i njihov prirodan strah da će se izgubiti, ali na taj način zaista se pojačava strah i onda može da se kroz, recimo, period 4., 5. godine kada mašta buja, deca mogu uveliko da se plaše različitih bića. To sada su različite biće i onda isto tako mogu da imaju veliki broj noćnih mora, a roditelji se, na primjer, uplaše toga jako, umjesto da se negde informišu da je potrebno sa decom polako kroz to proći. Dakle, normalno je da imaju noćne more, normalno je da se boje nekih elementarnih nepogoda, ne znam, požara, na primjer. Naravno, da, ali normalno je, očekivano je. I to se negde na neki način savjetuje da roditelji ne trče i ne traže pomoć, ali ako dete prolongirano ima strah i zaista
ima neke druge tegobe pored strahova, potrebno je potražiti pomoć. Iako je to razvojan strah, potrebno je potražiti pomoć jer postoje načini da se nekako dete brže provede kroz sve te sadržaje kojih se plaši. Rekli ste nikako ne izgovoriti rečenicu pazi neko će te pokupiti ili ne znam ko krade decu i tako. Međutim, mi smo svjedoci u realnosti da se takve stvari dešavaju i trgovina decom nažalost postoji. E sad, dakle, šta reći detetu? Nemoj se odvajati od roditelja ili budi tu gde sam ti rekao da ćeš biti, ne pričaj se strancima. Znate, to je jako komplikovano. Meni je to sad prvo palo na pamet, pošto je to nešto što najčešće roditelji govore deci. Način na koji se to kaže je tu problematičan. Vi u principu, ako postoji realna opasnost, morate dete negde prikazati mu i uputiti ga da postoji realna opasnost, ali postoji uvek onaj dečiji rečnik. Znači, način na koji se to deci kaže. Jednostavniji pristup, laganiji pristup, ne jednim ozbiljnim. Ne tako surovo, ozbiljno i zastrašujuće. Na kraju krajeva, kada pogledamo i mislim, kada pogledamo unazad kroz istoriju i kad pogledamo šta su radili naši preci, pa su zastrašivali decu, ali su ih zastrašivali da bi ih odvukli od nekih realnih opasnosti. I možda je to tada imalo neku funkciju, sada to često zvuči previše agresivno. Način i sadržaj koji se pominju sa tim zastrašivanjima mogu da budu jako surovi. Ali znate šta je najsurovije? Mama će da ode od kuće ili ja ću da vas napustim i tako. To je nešto što je već prilično zvuči ugrožavajuće za dete. A znaju li deca da se roditelji nekad i šale na taj način i da zapravo ne, jel? Pa možete da mu kažete da se šalite, da se šalite. Ali uvek je podsvest reagovala. Da, to je ono već rečeno. Kako uvek postoji jedan crv sumnje da to možda nije to, da to nije samo šala. To je na nesvesnom nivou, jel? Iako dete ubedite da se šalite. Pa i na svesnom i na nesvesnom. I na svesnom i na nesvesnom. Dete uvek može da razmišlja o tome da li će roditelj, na primjer, otići. Ali, kažem, prosto različiti su ti strahovi i sad eventualno se vratim na ono što sam rekla. Kada su decu zastrašivali, negde su i oni intuitivno, pretpostavljamo, znali da ti strahovi prolaze, jer ti razvojni strahovi i prolaze. Prestaje dete da se plaši babaroge, vampira i drugih nadprirodnih bića. U ovom slučaju kod nas sad u ovom nekom modernom svetu imate različite likove koji zaplašuju decu, ali jedan normalan razvoj očekuje da ti strahovi prelaze u neke realne strahove. Još nam je ostalo samo segment jedan i toliko vremena da kažemo, pomenuli ste i određene strahove koji prevazilaze okvire koje možemo da nazovemo, dakle, prelaznim nekim periodom. Kakvi su to strahovi? Govorili ste, dakle, određenim, pa ne mogu kažem poremećajima, to bi bilo... Neurotskim strahovima. To su strahovi koji dolaze od različitih trauma. Znači, trauma različitih osujećenja, nepovoljnih događaja, preteran strah koji je vezan za prosto nerealnu procenu. To je sve neka vrsta tih nekih neurotskih strahova. Prvi najčešće raspravljan jeste, recimo, strah od škole. To već nije nešto što možete da očekujete na uzrastu, recimo, školske dece, da se plaše škole i da kažete da je to razvojni strah. Znači, tu treba videti iz kojih razloga se deca... Plaše škole ili ne žele da idu u školu? Jedno i drugo. Kad se plaše, ne žele, a inače, ako ne žele, ne moraju da znači da se plaše, ali u principu plaše se škole i onda neće da idu u školu. I treba videti zašto se to događa. Ima možda i neki strahovi u tom uzrastu kada počinju da se plaše za roditelje, što su negde i realni strahovi, ako već počinju da otkrivaju svet negde šire od svog dvorišta, znači odlaze do škole, mogu da se plaše malo i za svoju sigurnost, ali postoje neki nivoj tih strahova koji se mogu tolerisati i koje deca mogu vremenom sama i da prevaziđu uz pomoć samo roditelja. Neki put kada su ti, recimo, neurotski konkretno strahovi jako izraženi, potrebno je potražiti pomoć. Ali da kažemo roditeljima, čim nešto osete, vide, što im je neobično i sa čim možda imaju utisak da ne mogu da se nose, da se ne stide, nego da potraže pomoć, je li tako? To, uvek ih pozivamo na to. Hvala puno, hvala na izdvojenom vremenu.